može kaže čuo sam da ne razumem. Ta veritba je prekinuta, ja sam se verila samo jednom, nisam se udavala, rudati se veriti, to su dva različita sveta, a ne želim tu temu uopšte da pominjem, niti da se ljudi osjećaju neprijatno, jer ja znam... Ti nam ovim putem pozdravljam svog bivšeg verenika, nemam ništa protiv njega, neću nikada izgovoriti njegovo ime, neću nikada reći ništa o njemu, neće niko ništa iščupati vezano za to. Da, ne, neće. Da, bila sam verena jednom i nijednom više i ne smatram da je strašno. Vidim, ne, brate, kako isti doga, možda.